Dobro večer. Evo mi se sutra spremamo da pravimo jedan gulaš. Pa smo danas kupili sastojke da ih pripremimo. Jer u kafanu se uvijek ide spreman. Ne može bez priznanja. Tako. A kad si spreman odradiš pola posla. Gulaš će da bude jedan vrlo specifičan. Kako ga ja zovem, ovo je sljedeći nivo gulaš. Može se reći ultimat gulaš. Dosta sam gulaša kuvao, ovaj retko, jer dugo traje priprema i ostalo, ali sutra je, eto, neki specijalan dan, valjda, pa se i do toga došlo. Da, sad ovako malo predstavimo sastojke koji će da učine naš gulaš. Onako, pravi. Prvo, juneće meso, 5 kila, za 10 osoba, malo ješnijih. Ha, takvi su, kaže, hoće 5 kila mesa, poješt ćemo. Dobro. Ispunjavamo sve želje. Juneća flečka. Nema dobrog gulaša bez rebaraca i malo kosti unutra. Ništa dok se kost ne skuva u gulašu. Juneći pamflek. Vidite kako je prošaran. To će da nam da mast jer nikakve dodatne masnoće, sem malo ulja pri mariniranju nećemo da dodamo. Zaboravio sam ulje. Sad ćemo ulje da uzmemo. Evo ga. Nije ovoliko neće treba. Evo, maslinovo ulje. Tu je. Biće pijani gulaš u crnom pivu. 5 kg mesa, 2,5 kg luka, pogačar. Naš domaći, nema bolji. Pravi. Standardica, sol, biber. Biće malo senfa, beli luk. Majčina dušica. Savršeno ide uz pivo. I glavni sastojak, ne znam da li neko vidi uljeza, glavni sastojak, pre početka, mora da se malo, inspiracija, domaća, šljiva, živjeli, zdravo bili. Dobro, sad ćemo da krenemo sa pripremom mesa. Rebarca su manje više spremna, isečena na ovako trake, manje neke delove. Pamflek na trake, to nam je dovoljno za predpripremu koju ćemo da napravimo pre gulaša. Ovo vidite standardne šnicle. Sad ćemo sve to da stavimo u jednu marinadu koja će da stoji cijelu noć i sutra do kuvanja do otprilike podneva. Evo nas ponovo, nastavljamo našu pripremu. Nož mora da bude oštar. Od špica do drške. Ne treba puno, on je već oštar, ovo je samo izvlačenje lepih ivica. Daska. Bukova. Sad ćemo svo meso da isečemo na trake. Znači, otprilike, evo ovako. Šnicle ćemo ovako. Debljina. Prst. Dobar prst. Kvalitetan prst. I tako, napravit ćemo trake, šnicle. Kad je to gotovo, sad ćemo malo da obradimo neka rebarca, da budu zgodnija, tanja, jer će biti gulaš, poslije ćemo da ga sečemo, kost, taman kost da odvojimo. Znači, rebarca isto, trake, 3-4 cm široke, prst debele, a ovo je recimo velika kost, to nećemo da Samo ćemo da skinemo svo meso koje možemo. Ovo je savršeno. Znači 5 cm kvadrat, odlično. Ovo je dobro. Odlično. Pa neće ovdje biti puno posla oko rebaraca. I sad ćemo i pamflek isto da napravimo, da provjerimo kakav je. Evo ga, to je to, 5 cm. Od prilike prst debelo, on je malo neravnomeran. Ali to su otprilike trake kojima šta težimo. Sad da vidimo. Uljez, malo mora da se uljez ne naljuti. Ovo je u redu. Ovo je odlično. Evo, traka, kao što smo rekli. Dobro, ja sam u caru govorio šta da radi, tako da nemam puno ja sada se majim, samo da pregledam da nije nešto malo
Ovo je dugačko i ovo će da nam bude malo teže da sutra pripremimo, pa ćemo na pola, uvodimo jedno kvalitetno, evo ga, tu je, isto pola, šta je mesa, bit će gulaš opasan i ovo ćemo na pola, predugačko je. Imamo posudu za marinadu, ja sam ocenio da će stane, ako neće, podelit ćemo u dva. To je to za sad. Nastavak sledi. Evo nas u nastavku. Nastavak ćemo da počnemo sa inspiracijom. Mora inspiracija pre pravljenja marinade. Marinada je jedna od najvažnijih stvari. Meso ko meso posadiš poberete, ali marinada. Danas počinjemo marinadu sa inspiracijom. Bravo bili. Crno, možete koje hoćete. Ja sam uzeo zajčarsko. Bilo je pri ruci, dobro je. Otvaramo. Za ovoliko mesa, može cijelo, polako, da ne peni puno. Činija keramička, crvena, bojana ljubav. Od ovog jednog ćemo marinadu, a ono sutra ćemo za nešto drugo. To ćete sutra da vidite u pripremi. I šta ćemo u marinadu prvo? Prvo ćemo senf. Jedan ljuti, pikant i jedan običan. Znači pola litre crnog piva po izboru. Ovdje ima 100 grama senfa. Ljutog, mora bude malo pikantno. Ja ću stavim ovako. Stavit ćemo sve. Nećemo mnogo ovog običnog. Možda i ovo dovoljno, ali ja sve to odokativno, vi ćete vidjeti po ukusu. 3 kašike senfa. 2 pikantnog i 1 običnog. Sad kad smo to obavili, to ćemo malo da promešamo. Tako. Znači, rastopimo senf, on se polako rastapa. Biber ćemo u marinadu, a bit će i malo i na mesu, sveže mleveni. Ovo je moj izum, mlin za kafu i sveži biber. Ja volim da brojim dok to vrtim, ali evo sad sam zbog priče se zabrojao, ali nebitno. Odokativno koliko bibera vrte. Nećemo previše, pošto ćemo i na meso. Recimo toliko. 48 vrteški. So nećemo u marinadu, so ćemo direktno na meso. Poseban razlog nema. Vi možete staviti u marinadu, možete na meso. Ja nešto puno slano ne volim. Tako da ćemo so direktno tu, biber ćemo i u marinadu i ovdje. I šta smo rekli, majčina dušica. Ovdje ima, koliko je teta izmerila? Mislim da je izmerila jedno 40 grama. Ćemo da vidimo odokativno ovako. To je 5 prsta. Još 3 prsta. Promešajte. Mislim da će biti dosta. Znači, 5 prsta i 3 prsta. To je 8 prstiju ove majčine dušice. Po ukusu, sve po ukusu. Nemojte da pretarati. Znači, meso neće da pliva u marinadi. Malo ćemo da ga okrećemo tokom večeri. Kad ga budemo prelili, promešamo da se sve to dobro sjedini. Tako. Moglo je i malo ruzmarina, ali nećemo da pomirišimo. Ja sam se već stresao. Pa znate kakav je ovaj meso. Ovo je fenomenalno. Sad meso ćemo da naslažemo ovdje, ne morate nekim posebnim redom. Da li će da stane, kakva je bila procena mlađenog kura. Sad ćemo da vidimo, bit će taman. Ako ne uđe ćemo da ga naguramo, ja vam da kažem. Dobro, sad ćemo ovdje da posolimo. Nećemo puno, uvijek može da se dosoli dok se kuva. Ali malo treba da bi to sve... sad ćemo to da...
Pre ovog muljanja malo ulja. Znači ulje će tu malo da mu doda. Vidjeli ste koliko je bilo. Ja mislim da ovdje ni 2 deci ulja neće da treba. Recimo deci ulja. I sad ćemo to da se ta sol po mesu rasporedi. I ulje. Taman ima masnoću koja će sutra da mu treba. A ovdje dole ćemo da dobijemo opasnu marinadu koju ćemo da sipamo sve u gulaš. Sve u gulaš će ide. Jeste. Vidimo. Ja mislim da je dovoljno, treba to puno. Da se utrlja so. Sad sam mnogo masan. Idem da operem ruke. Evo nas. Dobro nismo zvorili. Ta glavica luka, belog. Nećemo previše. Stavit ću. Evo da brojimo 2, 4, 6, 7 činova belog luka. Eto, otprilike toliki su. Moćemo luk da sečemo. Ali sam ja relativno nedavno počeo da rendam beli luk. Mala rendarica. I mnogo lepše pusti sokove. I mnogo lepše se skuva. I nema majanje nešto puno sa nožem. Nije da ja ne volim da se majem sa nožem. To je jedna od zabavnijih stvari. Ali ćemo da ga narendamo. Kako smo rekli, 2, 4, 7 komada. Sad ćemo to da izrendamo 7 češnjeva belog luka u marinadu. Znači ovo će sve da se raskuva. Ovo će sve da ide u gulaš. Sad ćemo opet da umešamo. Marinada je zadovoljavajuća. Sad marinadu pljas. Ljudi, ja se već bojim. Sad će ona da pola prodre, pola ode, pola ne ode. Malo dosta između, nije prošlo skroz. Tako da ćemo uradimo malo ovako. Sve je spremno. Za sutrašnju dalju obradu. Nastavljamo sutra. Evo nas na mestu kuvanja. Jedno gradilište malo, majstori rade pa možda će posle da jedu. Ovo je tajna našeg gulaša današnjeg. Električni roštilj koji će dole da skupi sav sok i onda to sve ide u gulaš. Prvo se dobro podmaže sa slaninom. I meso od juče. I sada sljedeći korak. Propečemo meso sa svake strane po 5 minuta. Da sve ukuse sačuva. Evo ovako to izgleda. Sok ispod se skuplja. To sve ide posle u gulaš. Slaninica preko da natopi. Inspiracija je tu prazna, ali sad će da se dopuni. Sve se skuplja, ono najlepše. Meso, eto to, toliko je dovoljno. Još ovoliko ima da ispečemo. Ovo je poluživo, tako treba da bude. Inspiracija opet prazna, ali dobro. Znači polako, znači ključ je tepsija, roštilj na žicu. Da masa sva skupi ispod. Znači on prvo kapne, nadimi, a ono što ne nadimi padne ispod. A poslije ćete da vidite tajni. Možda i nećemo svom mesu na roštilju, jer ovo će sve da mu da ukus što smo ga ispekli do sad. Tako da sljedeći korak je ovo pokupiti. Sad ćete da vidite kako. Sećate se juče drugog onog crnog piva što smo ga ostavili. To je ključ. Znači, ispod mesa. Zamislite sad to kad se pomeša. Nismo ga stavili odmah, jer bi pivo šta isparilo? Pivo bi isparilo. Možemo malo i ovako da ga... to vam kažem. Već osjećate. Osjećam da osjećate. Nećemo sve da ga ne
Pošto će da isparava, ako još pečemo, sve će ono da povuče. Sve ono što je dole palo od ovoga. Zato sam vam rekao, masnoće ne treba. Pivo krčka se. To se sad krčka lagano, skuplja mast. I to nećemo sve da pečemo. Nema potrebe gubljenju vremena, jer smo dovoljno ispekli da da pravi roštijski ukus gulašu. Crno pivo, to ćemo još malo da tu dodamo, roštilj. To sve će vjerovatno tu da sipamo, ali to ili u kazanče, tako da dobri smo, na pravom smo putu. Završavamo pripremu mesa. Sad ovo skidamo. Nećemo sve da pečemo. Ključna stvar. Sjećate se od juče ovog paca. Sad polako, jako oprezno, jer je jako vruće. Možete ovako malo viljuškom da pokupite. I ostatak piva. To je to za sad. Evo ga, spremili smo voda, luk, onaj luk od juče. I sva ona mast i pivo i sve krčka se lagano. Sad ćemo da isječemo meso na kockice i onda krećemo. Sad ide ovako to izgleda. Idemo lagano krčkanje. Pa možeš i da kažeš nešto. Evo, moj pobrati me došao da brine za gulaš. Samo u smjeru kazaljke na satu. A možeš i obrnuti. Njemu ni ovo ne ide, ali dobro. Čovjek ne zna da meša, on zna ono drugo. Au, dobar će da bude. Šta kažeš ti, Gosan? Koje sljedeće? Ja naredim da guzimo ovu, a? A šta si bez obra.